Vreme da mi se pridruži Sale Bujić. Čuli smo i neke vaše komentare, a sad ćemo sve to da objedinimo u temi dilemi. Dobrodošli ste svakako da i dalje kuckate sa nama. Evo će nam se pridružiti Milica i gledalci jutarnjeg programa. Evo me Sale, dobrodošli. Ćao Milice. Ćao. Sale, dobar drugar. Kako si veseo? Drugarski pozdrav. Mora da je bila plata pa si tako dobre volio. Zdravo! Da. Ponela me neka sećanja na mlade, pionirske dane, sad sam baš razmenio neke iskustva s našim reporterom Vladom Bajićem i on se toga setio. A on te je raspoložio, pa što ne kažeš? Jeste, pa predložio sam ga da, sad pošto ima jedan poseban zadatak ovoga jutra gde onako mnogo rizikuje, što bi rekli, i glavu, da zbog toga sa svojim konspirativnim imenom reporter jednoga dana na novom naselju gde on stanuje, osnovna škola ili vrtić, ponesu ime Vladimir Bajić reporter. Da. Onako, stvarno zvuči herojski, baš to bi onako... A tako se on i ponaša, realno. Jeste. Mislim, zaslužio je... Da. Ajde, oca sad ovladi. Ajde. Ima još raznih heroja, možda ih neki ne vide kao takve. Pokret za okupaciju, grubo zvuči ta reč okupirali, okupirati, ali oni su zaista to uradili. Ušli su još u petak, danas sreda, dosta je to dana, u stari bioskop, zatvoreni bioskop Zvezda u Beogradu, i to je grupa inače samoorganizovanih filmađe i filmofila koji su izveli tu najavljenu okupaciju kultnog beogradskog bioskopa. Ne vredi, kaže, da čekaju. To je inače jedan od 14 bioskopa Beograd filma od 2007. godine u posjedu biznismena koji je zbog kupoprodajnih mahinacija, kao što se inače dešava, već u zatvoru. Tako da ovim činom, što su oni ušli, upućena je poruka da iako kultura u Srbiji odumire, ne treba je pustiti da umre. Odličan je repertoar, svakoj večeri možeš pogledati dobre filmu i to nove naših mladih autora. Nemaš da je drugde realno, tako da napravili ljudi baš sebi dobar ugođaj. Mislim, trebalo bi i nama svima, ali sad vidjet ćemo. Ima šanse. Sad, prvo, da krenemo od onoga čime si počela ovu priču, ali i informacije koja kaže da je vlasnik imao obavezu da 3 godine održi delatnost nekih bioskopa zvezdinih, ali nije to učinio. I onda kaže, ne znam koji broj bioskopa pretvoren je u supermarkete, a ostatak u kladionice. To govori o našoj kulturi, ali o aktivnosti. Kad ne ispoštuje se zakon, o šta sad? Nikom ništa. Tu se vratimo, naravno, neminovno u 90. u tu veliku istorijsku prekretnicu, kada smo krenuli u otimačinu i pokretne i nepokretne imovine i štednih uloga i čega sve ne. Ako je za to bilo i za taj račun potrebno i da se zarati, ni to nam nije bio problem. Pa da se posle na ulicama stvori rat kako bi strah učinio nemima sve one koji bi protiv toga nešto rekli ili ustali, i to smo izrežirali i nema problema. I bojim se da su i naši planovi za budućnost, neki najveći, nekima o kojima jako puno govorimo, ništa drugo nego najava opet nekakve eksproprijacije, nekakvih nekretnina, zemljišta, objekata, koje će posle kad se eventualno odustane od tih najavljenih projekata, u stvari samo završiti u katastru na nečijim ličnim imenima, a to je kao da je lova završila na ličnim računima. Ovde za to imamo i dokaze. A koje su smernice da se to zaustavi i promeni, ja stvarno ne znam, ali vidim da ne zna ni ostatak stanara ove države koju delimo, da svi shvataju da je u tome problem, da to tako više ne može da ide, nije više ni da neko neće, nego prosto i taj model kladionica, supermarket, butik, kladionica, supermarket, butik nije održiv. Negde na svetu, pa teško da ćemo ga instalirati i mi u Srbiju. Ali možda se sad ovom okupacijom, ponovo to sve dovede u pitanje, preispitaju zakoni, odluke, greške, možda zapravo ova grupa entuzijasta napravi korak dalje. A zamisli to kolapsa kada bi, ne moraju uopšte svi, ali samo deo, onako sinhronizovano, deo nekih tih ljudi, entuzijasta, nekih grupacija, upali u silne bioskope koji su pozatvarani i tako džedžeji čekaju po Vojvodini, Srbiji. Kako bi to izgledalo? Mislim, sad ispada ja dajem ideju, ja samo naglas mislim. Sinhronizacija tih brojnih glasova nezadovoljstva kojih ima poslednjih godina, decenija i ko zna koliko dugo u istoriju Srbije, je nešto što bi eventualno moglo da donese neke korenite promene i da u drugačiji okvir opredeli srpsko društvo koje bi onda valjda moglo u korak sa vremenom u kom treba da funkcioniš. Čujemo takve
žalopojke sa raznih strana, ovo je samo jedna tačka koja eto možda uspeva da bude primetnija od drugih, pa je komentarišemo, ali bilo gde da zagrebeš u mnoge objekte privrede, kulture, sporta, naći ćeš sličnu priču. Nažalost, niko ne vidi nikakvo svanuće, a kažem, neka sinhronizacija možda bi učinila da se bolje organizujemo i da učinimo funkcionalnijim ovo nešto gde pokušavamo da zajedno budemo. Mene iznenađuje što su mediji, izvini što te prekidam, o ovome dosta pisali, maltene od petka, evo sad do srede, pošto je ekipa i dalje u bioskopu okupiranom. Dobro je što su se to i mediji posvetili tome, ne znam da će se napraviti neki ozbiljni pomaci i neka rešenja, ali često za neke vesti tražimo istinu na društvenim mrežama jer nismo sigurni kako mediji pakuju i zapravo da li se ošte bave nekom temom. Ovoga puta su izveštavali, mislim da je to takođe dobra stvar. Pa i medijima je teško, ruku na srce. Mnogo je tema koje bi trebalo obraditi, a opet izgubili smo tu oštricu i taj refleks zbog toga što je mnogo tema u dugom vremenskom periodu, pa možda malo i promakne važnost. Siguran sam da u nekom drugom mestu gde ovakvih potresa nema puno, bi ovo bila senzacija. Kod nas više ništa nije senzacija i onda je teško i reći kakav bi adekvatan medijski odgovor bio na ovakve priče. Propustili smo mi mnoge stvari i dozvolili da nam se dešava. Kad pomenemo bioskope, meni je u Novom Sadu to neminovna asocijacija na Radnički univerzitet. Ne zbog toga što je tamo bio bioskop, nego zbog toga što sudbinu eto, jednog važnog objekta smo izgubili u vatri bez ideje da je ikad promenimo, osim što čekamo da se i tamo neko unesreći, jer onako rizičan objekat otvoren postaje primamljiv za neke mlade avanturiste. E, Sale, super je što to spominješ, jer i nama je to juče palo na pamet. Naša ekipa otišla da porazgovara sa ljudima, saznamo je li što sačuvano od silnih naslova, kako se skladišti i šta je plan sa tim. Moram sad prosto da te uskratim za tu informaciju, jer priča sledi detaljnije o tome, ali slušaj nekako deo uvo za radio, a oko za TV. Pa i samo da nam svima poželim da, eto, dovoljno dugo na toj i nekim sličnim temama istrajemo, e, kako bi eventualno videli i neki konstruktivan epilog te priče. A da, nekako iz kulture uvek inspirativnih tema. Uvek nekih problemskih priča. Samo koje dolaze sa ove neke neprijatne bočne strane. Da, nažalost, ali dobro, hajde, možda se i to promeni, ljudi se ujedine nešto, revolucija se neka kulturno desi. Ja te sad pozdravljam, ali vidjet ćemo se još. Milica, kroz sat vremena još jednom.